Ja mislim, znate zašto mislim da je najveći genijalac u istoriji čovečanstva? Zato što ne znam ni jednoga od Aleksandra Velikog ili bilo koga, vi mi kažete ako znate, ko je uspeo da iz jedne sfere života, recimo Aleksandar Veliki, najveći vojskovođa, i dosadilo mu da bude vojskovođa i kaže, sad ću ja da se bavim muzikom. I onda postane najveći muzičar. I kaže, dobro, i to sam postigao, sad ću da budem, recimo, slikar. I postane najveći slikar. Pa ja sam bio u Kaliforniji kad je Schwarzenegger, znači legenda, on je počeo bodybuilding, kaže, ja ću da glumim. Pa to su, na svakoj televiziji su pravili viceve na njegov račun. Kako priča, kao kakav glumac Schwarzenegger. I onda, ironija je u tome što ja se sjećam kad sam gledao na televiziji kod nas ovde ili ne znam gde, Kanski festival i dolaze svi glumci iz celog sveta. I sećam se baš kad komentator kaže ovde ima dosta zvezda i jedna mega zvezda. Schwarzenegger. Pa zamislite vi čovjek došli iz bodybuildinga i on je sad mega zvezda pored ovih svih. I onda kad je i tu postigao, onda isto se desilo sa politikom. Jel nije tako bilo? Bio sam tamo, pa to su bili vicevi opet njegov račun. Kakav Schwarzenegger, političar, pa pojma nema, šta je on završio? Ja sam gledao debatu kad sedi njih za guvernera, znači sedi njih 7, mislim da je bilo, i jedna žena, milionerka, Mađarica, sigurno će znati neko ko se bavi politikom, njen muž je bilioner ili milioner i ona je političar. Šta god je bilo pitanje, kogod da je postavio pitanje, ona napada Schwarzeneggera. A on nije ni postavljeno, sedi čovjek. I ona kao, šta on zna, odakle on? I na kraju kaže Schwarzenegger, hoćete vi da odgovorite, ovo vas napada stalno. Kaže, Schwarzenegger kaže, hoću, kaže, ako budem pravio Terminator 3 film, ona će da bude u filmu. I onda je druga stvar što je interesantna, kad su se slikali posle toga. Da li je slučajnost ili nije, Schwarzenegger stoji ovde, njih 4 ovde i njih 4 ovde. On stoji u sredini. I posle toga postaje guverner. Tako, s te strane, mislim da je užasno teško. Pa zamislite postati, recimo sad da ja ili neki... Rođen u Austriji, emigrant u Americi, prvo hollywoodska zvezda, prvak sveta u bodybuildingu i onda guverner Kalifornije. Strašno. Nezamislivo za one koje će malo razmišljaju. Ja često nalazim na ljude, kažu, to je jedan glupak. Mislim, intelektualci naši ovde. Kaže, glupak, mrzim ga. Ja rekao, pa znate vi koliko bi vama trebalo postanete predsjednik kućnog savjeta u vašoj zgradi? Pa sigurno još 5 godina. Pa i možda bi ne bi postali. A da ne pričam predsjednik opštine. A gradonačelnik Beograda, a predsjednik Srbije, a neko u Evropi, a Kalifornija jača od svega toga. Pa kako vi za njega da kažete da je glupak? A ima dosta ljudi kao, koji je on? Šta je on? Kao taj koji pravi komentar, kao on je intelektualac, obrazovan, a ovaj je primitivac. Kakav utisak je na tebe ostavio Schwarzenegger? Ako vam neko priča o intimnom nekom odnosu sa Schwarzeneggerom kao prijatelji, ja mislim 95% je laž. Jer to je jedan vrhunski profesionalac. Šta god vi kažete, on vam kaže, bez obzira kako je vaše pitanje ili komentar ili šta, on će da kaže ono što je napisano. Nije mu napisano, nego on ima u glavi. Tako da on uopšte ne obraća pažnju ni na koga, bar ove ljude kao ja. On je mene i cela porodica gledala kad sam ja pobeđivao. I 3 dece i on, tako da on sigurno zna mene i znamo se i nekoliko puta smo se videli sve, ali nikakav, ja ne znam ništa o njemu ovako. Kako